Zašto bi se samo od Srbije tražilo da se opredeljuje ili, dok druge zemlje Evropske unije imaju najrazvijenije odnose sa Rusijom, naveo je Dačić, dok je ruski ministar ponovio da se njegova zemlja s poštovanjem odnosi prema poziciji Srbije u pregovorima sa Evropskom unijom. To je epilog priče posle posete šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova Srbiji. Uostalom, valjda je prošlo vreme dvostrukih aršina kada je reč o Srbiji. Valjda smo postali zemlja koja zaslužuje poštovanje. Doduše, mi smo uvek zaslužili poštovanje, samo se kriterijumi umeđu vremenu bili nešto povrkali. Darijan Musić osuđen na 40 godina zbog ubistva novosadske manekenke Vladislave Červenko. Izričući presudu, sudija Radović je kazala da je Musić sa umišljajem ubio svoju devojku tako što je zadao najmanje 50 udaraca pesnicama i metalnom šipkom po telu. Musić je žrtvi naneo udarce koji su izazivali patnju, a to je i želeo. Na skali od 0 do 10 bolovi su iznosili između 8 i 9 stepeni, a nakon desetak minuta je preminula zbog gubitka krvi. Žrtva je tako preminula u mukama. Da li je kazna za Musića i njemu sličnih adekvatna? Pa nije, naravno da nije. Život ne može da se vrati, a koga briga za Musića? Koliko sutra, nikoga se neće sećati, kao ni narednih 40 godina. Lider Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj obavestio je pretresno veće Haškog tribunala da ukoliko bude odlučeno da ga privremeno pusti na slobodu, neće prihvatiti nikakva ograničenja osim onog da neće napuštati teritoriju Srbije. A to znači da se ukoliko bude privremeno pušten na slobodu neće javljati policiji niti nositi elektronsku narukvicu ili druge predmete kojima se narušava ljudsko dostojanstvo. Da će učestvovati u političkom životu Srbije na javnim skupovima, da će davati intervjue novinama, gostovati u televizijskim emisijama i javno kritikovati Haški tribunal kao nelegalni međunarodni sud. To je Šešelj, koji je oduvek prkosio nemogućem i izlazio kao pobednik iz svakog poraza. Mali broj će Šešelja razumeti, ali i to je sasvim dovoljno. Srbija će do kraja meseca dobiti zaokruženu političku organizaciju alternativu aktuelnoj vladi, izjavili Čedomir Jovanović, Veroljub Stevanović i Boško Ničić. Lider LDP-a i čelnici bivšeg URS-a sastali se u Kragujevcu i dogovorili da se udruže i sa nevladinim organizacijama i sa svima koji hoće da se udružuju jer moraju i dužni su da menjaju Srbiju. Kamo sreće da siroti narod može da se udruži na jednom mestu i vikne glasno: molimo vas, ne menjajte nam više Srbiju, smučilo nam se od vaših promjena, pokušajte da za promjenu promenite sebe. Domaćinstva u Srbiji prosečno mesečno raspolažu sa 56.414 dinara, kaže statistika, najviše troše na hranu pa onda na sve ostalo. To je prosek, a u stvarnom životu sloj ljudi nema šta da jede, a onaj drugi sloj ima prosečna primanja preko 100.000, jede, pije, oblači se, ide na more i sve ostalo što prosečni čine u belom svetu. O nadprosečnima neću da govorim, da nije njih, oni prvi bi i imali šta da jedu. Juče smo se malo bavili gradskim većnikom Srđanom Vaskovićem koji želi da ide u privatnike. Da li može da bude privatnik i većnik, ili može da bude samo privatnik, ili ne može da bude u stalnom radnom odnosu kao član gradskog veća, ili... Ljudi, pa da li ste se posle ove informacije zabrinuli za Vaskovića? Pustite čoveka da radi šta hoće i šta može i šta želi u krajnjem. Što mora narod sve da zna i svime da opterećuje mozak? Ko da mu je to od neke vajde? Postala je praksa da se narod zamajava nevažnim da bi se sakrile važne informacije. Ništa je našao među 10 top destinacija na Balkanu koje se moraju videti. Jedan od prestižnih sajtova koji daje preporuku za putovanja, Earth Traveling, označio je Niš kao interesantno mesto. Rame uz rame sa Bledom u Sloveniji, Plitvičkim jezerima u Hrvatskoj, Ohridom u Makedoniji, Svetim Stefanom u Crnoj Gori, Mostarom u Bosni i Hercegovini. Ostaje nam jedino da molimo Boga da se turisti koji obilaze ova mesta umore u međuvremenu pa odustanu od Niša. To ne znači da ja ne volim svoj grad, daleko od toga i daleko bilo, najviše od svih gradova u svetu i šire. Samo hoću da kažem da treba imati meru u svim stvarima, pa i u predstavljanju sebe. Narcisima u krajnjem kao jedini sagovornik ostane ogledalo.